Ja ne pijem zbog pritiska, inače mogu ono 3-1, ali... Da, Ali to mi je isto nekad smeta. Ja, ajmo malo vode samo to vam daj iz te džezvice. Te... Vode! Te ne mrzi. To. Mokra je. Nikad, verujem mi, kad dođe ponedeljak i ovaj okrek, verujem mi da vrijedi. Pored kraja tamo, uzmi. Kako je za majčešće? Da, da. Hm?